Ali kako dehipnotisati mase koje je Vučić hipnotisao putem svojih medija? Može li samo da se pucne prstima i da kaže, sad više niste hipnotisani, je određen broj njegovih glasača su stvarno, neki su ucenjeni, a neki su stvarno hipnotisani. Ništa, nijedan argument ne važi kad im govorite. To je neverovatno. Odbrana bez logike. Zato što su oni na nivou vernika. Oni su verska sekta. Znači, ti ljudi koji tako oduševljeno, nekritički prihvataju sve što kaže Mesija, imaju odlike verske sekte. Neke političke partije, između ostalih i ova o kojoj pričamo, ima sve odlike verske sekte. Evo, uzmi tipologiju verskih sekti u našoj policiji, postoji posebno odeljenje koje se bavi verskim sektama. Šta su odlike verske sekte? Samo naše učenje pravo, sve ostalo su lažna učenja. Je li tako? Znači, samo naš program partijski je pravi, svi ostali su neprijatelji i nas i sistema države, da ne kažemo religije. Klaustrofobičnost je druga odlika svake sekte. Oni se drže zajedno samo zato što ih je vezalo to učenje u koje žele da veruju.